Svečani doček naših vaterpolista organizovan je sinoć tradicionalno na terasi Skupštine grada Beograda. Nakon toga zlatni novosađanin Miloš Ćuk stigao i do našeg studija, pa ponovo odlazimo do koleginice Milane Milovanov. Milana, šta to držiš u ruci? Da li je to ona zlatna medalja? Jeste, Nado, iskreno dok sam gledala utakmicu nisam ni razmišljala o tome da ću imati tu privilegiju da držim ovu zlatnu medalju, ali eto, ukazala mi se prilika, a i nama se ukazala danas prilika da upravo gost naših razglednica bude naš zlatni novosađanin Miloš Ćuk. Miloše, dobrodošao u razglednice. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, u subotu ste četvrti put postali evropski prvaci, juče ste dočekani, naravno, tradicionalno u Beogradu. Prvo da te pitam da li si stigao da se odmoriš i jesu li se slegli utisci? Utisci se jesu slegli i za odmor će biti potrebno sigurno još jedno 4-5 dana. Naporno je bio ceo i turnir i posle sve ovo što ide posle osvajanja zlatne medalje, tako da evo, posle koliko je prošlo, 2 dana od finala i dalje, bar ja osjećam onako, ispunjen sam i srećan zbog svega što smo uradili za naš narod. Uspeli smo četvrti put za redom da osvojimo evropski tron. Velika stvar i za nas i za celu Srbiju. I nadam se da su ljudi u Srbiji i vanje uživali u našim utakmicama i da su se radovali na kraju. Pa sigurno da jesmo, vi nam uvek donesete dobre rezultate. Ti si upravo bio strelac tog odlučujućeg peterca utakmice sa Španijom. To je bila teška utakmica. Bila je teška utakmica i sa Hrvatskom. Kako na kraju svega toga uspeš da ostaneš koncentrisan i da izdržiš do kraja? Utakmica jeste bila izuzetno fizički naporna. Igrali smo protiv Španije koja u prethodnih par godina nije pokazala ovakvu igru i ovoliki kvalitet. Da li su oni zbog toga što su igrali na domaćem terenu i nošeni tom svom atmosferom koja je bila tokom turnira, stvarno su pružili svih 13 igrača neverovatne partije i nama je u finalnoj utakmici onako bio i možda jedan mali šok na kakvog protivnika i na kakav otpor smo naleteli, pogotovo što smo mi sa reprezentacijom Španije pripremali pre samog evropskog prvenstva. Mada smo čuli komentar njihovog selektora pre utakmice da se oni izuzetno boje vas i da vas smatraju kao ubedljivo najbolje. Pa dobro, da, mislim, sigurno nas respektuju kao i mi i njih, ali oni su stvarno odigrali jedan izuzetan turnir. Pred nama je bio težak posao. Uspeli smo nekako da se izborimo. Nije nas išlo veći deo utakmice. Nismo kontrolisali igru, vijali smo stalno rezultat, ali na kraju uspeli smo da izborimo taj nerešeni rezultat i da odemo u penal seriju u kojoj smo imali i više koncentracije, ali i mnogo više sreće. Odlično. Nije bila laka ni utakmica sa Hrvatskom. Šta je evo sad iz svoje perspektive? Šta je delovalo teže? Za mene lično je bila teža finalna utakmica, ali i utakmica sa Hrvatskom je bila izuzetno teška, pogotovo na psihološkom planu, iz razloga što smo mi izgubili prethodno 3 meča od reprezentacije Hrvatske, od polufinala svetskog prvenstva prošle godine, pa posle toga još u 2 navrata. Tako da na psihološkom planu je izuzetno teška utakmica, ali eto, uspeli smo da im se revanširamo za sve ovo prethodno i da mi vratimo neko to samopouzdanje koje će nam sigurno trebati za naredne turnire. Kao što sam rekla, vi nam uvek donosite razloge i za sreću i za slavlje i dobre rezultate. Da li možemo da kažemo da postoji neka tajna naše vaterpolo reprezentacije ili je to samo sistem građanja naših igrača i način rada svakako sa Dejanom Savićem? Sigurno da je sistem koji se gradi već godinama. Ja sam u reprezentaciji, ovo mi je 9. godina, manje više i od juniorskih nekih selekcija do seniorske. Uče se i uvežbavaju iste stvari da bi se to jednog dana tako kao na ovom takmičenju sve sprovelo u delu na najbolji mogući način. Druga stvar je ogromna povezanost između nas, između same ekipe, igrača, između trenera sa nama, tako da imamo jedan taj kult reprezentacije. Smatramo je svi onako nečim najvišim u našim karijerama i posvećeni smo njoj apsolutno, konstantno, stalno. Ogroman napor i rad je iza svega ovoga i iza svake ove medalje. Nije to samo pripreme koje smo mi imali od
1. juna pa evo do, da, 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 te do pre dva dana. Zapravo, to je priprema koja traje već godinama i godinama unazad da bi mi izgledali tako kako jesmo u tim nekim odlučujućim utakmicama i da bi eto uspeli da ostvarimo rezultate koje jesmo. Evo za kraj da kažemo, sledeći korak su svakako olimpijske igre, ali tako, 2020. Spremamo se i za to. Sve je usmereno. Sledeće godine imamo opet svetsko prvenstvo u Koreji. Opet 2020. imamo olimpijske igre. Sve je usmereno. I sve je u svrhu pripreme za olimpijske igre, tako da idemo korak po korak. Ima još dosta vremena. Nadam se da ćemo samo uspeti da zadržimo ovaj kontinuitet i da radimo vredno kao što jesmo do sada i mislim da nećemo imati veće probleme. Ne sumnjamo mi u vas, Miloše, i da te čestitam i ja. Svaka čast. Hvala puno što si bio gost Razglednica. I evo Nadice sa našim zlatnim vaterpolistom i mi ćemo se odjaviti za danas sa ovog studija na Otvorenom. Toliko.